Predškolska ustanova Stonogica je organizovala tradicionalno, sada već osmu po redu, olimpijadu za tate, povodom obeležavanja Dana planete Zemlje. Ove godine se olimpijadi za tate priključilo preduzeće Cooper Standard, kao i trgovinska radnja Nataša, kroz svoje donacije. Obezbeđena je voda. Voda će se prodavati po simboličnoj ceni, kako bi ova olimpijada bila i humanitarnog karaktera. Sav novac koji se bude prikupio od prodate vode biće preusmeren jedan deo novca na ozelenjavanje ovog prostora atletskog stadiona, a drugi deo novca ćemo preusmeriti za međuopštinsko udruženje gluvih i nagluvih kako bi obezbedili svetlosna zvona za njihove domove.